Anastasija Ražnatović uživa u svojoj novoj vezi sa Nemanjom Gudelj. Toliko da je kod njega već danima u Španiji. Anastasija nije komentarisala svoju novu vezu za medije, ali na njenom Instagramu možemo vidjeti koliko ona zaista uživa. A i to koliko je porodica njenog novog dečka prihvatila i koliko je voli. Sestra Nemanje Gudelj je već kačila slike Anastasije kako pije vino na nekoj večeri sa njima, a takođe i zajednički selfie sa fudbalerovom majkom, gde su svi odmah iskomentarisali da Anastasiju voli i Nemanjina mama. Anastasija sad nastavlja da repostuje slike koje kači Nemanjina sestra. Poslednja u nizu fotografija je selfie koju je Anastasija okačila na svoj story gde su obe u jarkim bojama, ali sliku sa Nemanjom još uvek nije okačila. Domaći mediji pišu da Nemanja nije stigao još uvek da upozna Cecu zato što je jednom bio u Beogradu, ali da se taj susret sprema, da on obožava Cecu, da voli njene pesme, ali sigurni smo da će ga Ceca prihvatiti čim vidi kako su prihvatili njegovi Anastasiju. A u svakom slučaju i blizak izvor za Kurir kaže da su Anastasija i Nemanja izuzetno zaljubljeni i da je Nemanja porodični čovjek bez skandala i mrlje u karijeri i životu i da ne treba da nas čudi da kroz nekoliko meseci na pevačicinoj ruci vidimo prsten. Ako je sve ovo istina, sudeći po medijima i ljudima koji su bliski njima, Anastasija se ozbiljno zaljubila u njega i on u nju. Pa šta će biti dalje, ostaje da vidimo. A Đorđe Kuljić, pa za njega se priča da pati, ali da će preživeti. Pišite mi vi kako vam se sviđa ovaj novopečeni par, šta mislite o ovome svemu, subscribeujte se na Trending, idite na trending.rs i lajkujte ovaj video.